Bravo, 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 Miloš Lalović. Miloše, Bravo, Miloše. Dobro veče. dobro večer, dobro si nama došao. Bolje vas našao. Koliko godina imaš? 28. 28, bravo. Tako je. Miro, Evo ja ću Volite prva, Miro. pošto sam ja, Miloš i ja se znamo sa Tako audicije je. u Podgorici. Bravo, Miloše, bravo za prvu pesmu. Moram da budem realna. yes. Pa ja sam posebno slab. Na šta tačno, da? Pa moram usput nešto da vam kažem. Nešto što ja nisam voleo da pravim od toga neku dramu. Ja sam, ako niste znali, jedan od najvećih donatora, ovo govorim javno, vrlo je proverljivo, jedan od najvećih donatora Udruženja slepih i slabovidih Srbije. Evo sad kad sam doveden u situaciju već o tome da pričam, a osim toga pre jedno 20 i više godina, možda i 30, držao sam jedan koncert u Kragujevcu, a prihod je išao za slepe i slabovide, Udruženje slepih i slabovidih Srbije. I došla je jedna gospođa, mislim da je bila sekretarica tog njihovog udruženja i kaže mi: Miroslav, imamo mi jedno dete naše, mnogo lepo svira klavijature i lepo peva. Jel bi mogao da nastupi na tvom koncertu? Pa mogu, pa to baš i jeste lepo. Draž. Kako ne, potez i po. I dečko je nastupio, znate ko je to bio? Ko? Sašo Matić.